Vremenski uslovi su poslužili polaznike besplatnog yoga kursa na Adi Ciganliji. Pod vedrim nebom, u prirodi na prostirkama, više desetina ljubitelja ove discipline vežbalo je pod nadzorom instruktora. Ideja Yoga centra Srbije bila je u tome da se kroz besplatne časove joge koji se održavaju na ušću kod Muzeja savremene umetnosti svake subote u 16 časova i ovde na Adi, na trim stazi, nedeljom u 16 časova, približi serijal vežbanja joge kao oblik rekreacije i oblik preventivnog vežbanja za poboljšanje našeg zdravlja. Polaznici su zadovoljni ne samo načinom vežbi, već i sopstvenim napretkom. Tvrde da su im baš vežbe značajno poboljšale kvalitet života. Zašto sam počela da se bavim jogom? Došla na Adu, to je bilo negde krajem septembra i izuzetno mi se dopalo, zato što je u prirodi, pod vedrim nebom, na travi, ispod drveća, tako da sam se božanstveno osjećala, kao da sam bila na plaži. Prema rečima instruktora, jogom se mogu baviti svi, bez obzira na uzrast. Ove vežbe se lako uče, a postupak je još brži kada postoji neko ko ume da adekvatno objasni. Joga je jako korisna za fizičko i psihičko zdravlje. Znači, deluje na žlijede s unutrašnjim lučenjem, deluje na uopšte jednu opuštenost, relaksaciju celokupnog tela, takođe pomaže u koncentraciji. Izuzetno je, znači, to su vežbe istezanja, gde vi negde istežete mišiće, dajete im elastičnost, takođe pomaže kod onih ljudi koji imaju problem sa kičmom, znači kod spondiloze. Uopšteno, znači jedno potpuno psihičku, daje jednu psihičku i fizičku ravnotežu. Čak imamo nekad i 72, 75 godina, decu od 7 godina, znači joga je prosto univerzalna. Nakon završenih vežbi, polaznicima je omogućeno da čuju i teorijske osnove, kako da poboljšaju svoj život, jer joga ne podrazumeva samo fizičke vežbe, već i skup moralnih i praktičnih smernica za život. Dok traje letnja sezona, svakog vikenda je moguće prisustvovati časovima joge.